I zdravo drugari, evo je treća epizoda. I danas on ne snima. On ne snima, nešto mu se ne snima. Zašto mu se neće postupati i zato on ne snima. Pa neće da snima, pa neće ne snima. On sluša predlog, on sluša svoj predlog brata. Predi mi se, da. Tako mu ide predlog. Sada imam i ja. Neću da kažem iksice. Malo mi je glupo. Nego nove kožne patike. Ne. Koliko si ih platio? Ja imam dve ruke. Još uvijek sam Steve. Stela. Ja sam Steva. Ej, jedno se drugo da ovako postavim. Koji si ti level? Ja sam drugi. A ti? Četvrti. Ja, loši nam prozor i nije PVC stolari. Yandex taksi. Pip. Yandex taksi. A ko je Yandex taksi? Ja sam zdravo. Jel prodajete već mašine možda? Veš mašina živi, druže. Veš mašina živi, druže. Druže, veš mašina živi, duže. Druže. To je neka nova pesmica, veš mašina živi, druže. Uska, Algon. Znači... Oj, vidit će trati oko 5 minuta. Malo. Da bi stigu da editujem svih 3. Ja bi samo stigao svih 2. Ovo mi je dobro. Ja imam 2 ruke, vidi, držim i strelu i ble... Ne znam što da kažem. Blade. I blade, da. Moj super blade. Što se čuje, bre, grmi? Ne, duo vetar. Nešto lupo, bre. Možda je bio. Onda jeste lupa, ne znam. Dobro je da ne čuju ovi naši klinci. Tvoji klinci. Oni klinci, šta im se. Malo je kuće neobične, brate, za ovaj krov. Ste više za kockaste kuće, a mi imamo... Poznaš šta je ovo. Mislim, ovo je, znam da si Veljki Ivanović, a... To je moj i njegov server. Ovo? Da. Nemoj da zajebavaš. Ne zajebavam. Stvarno? Stvarno. Stvarno? Stvarno. Dobro, onda ću napraviti sebi krevet. Ne zajebam. A koristi njegov dok on? Ma koga šiša? Ja imam evo 2 kreveta sam napravio. Da, daj ga. Ideš da živiš. Evo ga. Ja živim ovdje sedaču. Odjednom je nešto Veljkov krevet. Opa, cupa. Ja više samo mijenjao rodnik. Idi. Ček. Tik, tak. Kuca sa tik, tak. Kuca. Ona mi ga diramo. Imamo 2 nova drveta. Ali imam i ovdje kako se meni čini još puno. Što misliš za ovaj raset? Možeš ga moći pocijepati, gledaj koliko ih je na jednom mjestu. Čak, dolazim kod tebe. Taj je raset veliko. O ne! Izašao je iz Minecraft. Dobar ti pa, koliko si platio? Jedan dinar. Sad da gurne konju lao. Konj, ladno, prišeto preko lao. Ja ne mogu da uđem opet u igru, čekaj, moram da izađem. Ja ne mogu da resume game. Pa ništa, ovo će biti kraj videa, bio je baš kratak, ali imate ostala 2. Ne u deskripciji, nego na mom kanalu. Vidimo se u sljedećem, poz.